Poštovani gledalci, broj telefona na koji nam se vi možete javiti 011-415-9800. Prošli put je bilo mnogo pitanja za moju narednu gošću. Pitanje je Marija Janjušević, narodna poslanica Srpskog pokreta Dveri. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našli. Kako ste? Hvala na poziv. Dobro. Borbeno. Borbeno, radno. To je ono što čujemo kao odgovor od svakog gosta koji iz opozicije dođe na ovu televiziju, a nekako na moju veliku žalost samo opozicija i dolazi. Ja bih voljela da čujem i ove druge malo, ali dobro. Pa oni su više orijentisani ka RTS-u i nacionalnim frekvencijama. Potcenjuju ostale, ali dobro, vidjet ćemo kako će se to završiti. Da. Evo, pojavila se juče jedna vest da je u Lučanima napadnuta aktivistkinja Srpske napredne stranke od strane nekoga iz opozicije. Sada volela bih da malo prokomentarišemo to obzirom na to da nismo imali baš tačne vesti, tačne informacije šta se zapravo dogodilo. Imate li neka saznanja? Pa znate kako, ja sam potpuno uverena da ni do kraja nećemo imati tačne vesti šta se tačno dogodilo. To je žena u godinama, ja zaista ne mogu sad tako eksplicitno da kažem da ona ne govori istinu. Dobro. Ali ono što je činjenica da počev od izborne noći 2016. kada je Maja Pejčić, članica RIK-a, napala Ivana Kostić, bukvalno žena nasrnula na njega. Fizički, jel? Pa da, prosto se na snimku, nekoliko prisutnih je to snimalo svojim telefonima i mi imamo sa pet različitih tačaka snimljeno istu situaciju gde Maja Pejčić gura grubo Ivana Kostića, što se na kraju u medijima pojavilo kao vest da je Boško Obradović napao ženu. Naravno, neopaženo je prošla i vest da je ona nepunih godinu dana nakon toga postavljena za predsjednika Skupštine akcionara hotela Slavija. Dobro, što znači avans? Pored toga što je, verovatno je to bila nagrada za to što je prosto svedočila nešto što nije istina. Tako da se bojim da je i ovo jedan takav slučaj. S obzirom da su Dveri osvedočeni porodični pokret, onda je najzgodnije da to nekako poništite, anulirate time što ćete predsjednika tog pokreta, Boška Obradovića, načiniti nasilnikom nad ženama. Međutim, u Dverima zaista ima mnogo žena, izuzetnih žena, koje sigurno ne bi bile član pokreta čiji je predsjednik nasilnik. Evo ja prva, ja uvek govorim, nikako ne bih stala u zaštitu Boška Obradovića kad bih ja znala da je on nasilnik, a naprotiv, on se prema svima nama ophodi sa poštovanjem, pritom i on sam živi u kući sa četiri tinejdžerke i suprug, znači pet žena i njegov mali sin kojeg sasvim sigurno sam vaspitava tako da poštuje žene, da poštuje sve ljude, a žene naročito. Tako da ja mislim da je ovo u Lučanima još jedna njima zgodna nameštaljka. Ja nemam drugo ime za tako nešto. Ne tvrdite, ali... Eto, vidjet će se do kraja. Evo, šta se dogodilo u Šapcu, gde je također jedna od žena optužila Boška za nasilje. Potpuno isti koncept. Samo sada to nije Boško, prosto nisu mogli tako da sprovedu, nego je to neko od aktivista opozicije. Ne znamo ime, ne znamo ko, ne znamo tačno gde se dogodilo. Gledala sam snimak te gospođe koja govori, na njoj se zaista ne vide trago. Ja ne sumnjam da će neko od lekara biti prinuđen da napiše nekakav izveštaj. Dobro. Ali na licu te žene se zaista ne vide nikakvi tragovi nasilja i hvala Bogu što se ne vide. Da, to je najvažnija rečenica koju umalo da preskočim, jer sam htjela da vas prekinem, ali dobro je što nisam. I onda uporedimo sliku gospodina Borka Stefanovića. Da. Koji je zaista izgledao onako potresno, nezavisno da li je nekom simpatičan, nesimpatičan, ovog ili onog političkog opredeljenja, ali zaista slika koja je poslata u javnost, koja se širila putem društvenih mreža te večeri, zaista je bila neprijatna u najmanju ruku. Pazite, on je metalnom šipkom udaren u potiljak. Dakle, to je evidentno pokušaj ubistva. I to je nešto što se videlo. Zna se ko su te osobe, to su tri odrasle osobe čija imena nikako da mi saznamo u javnosti, već i to se prikazuju inicijali, sramota, zaista. Dobro, ali dok su bili inicijali, pojavila se zvanično saopštenje da oni nisu članovi Srpske napredne stranke, iako imamo samo inicijale. Pa na njihovu nesreću
tu su bili i drugi aktivisti iz Kruševca koji su prepoznali i glasove i lica. Prosto na lokalu se to zna. Nažalost, mediji to ne smeju, ne žele da prenose, pod kontrolom su režima, nažalost. Tako da mi samo možemo sami putem društvenih mreža i televizija koje su otvorene za istinu, kao TV Naša, da to svedočimo. Da ne bude sad da ste vi samo podrška opoziciji. Lepo ste rekli da vi pozivate sve. Ja bih zaista želala. To što oni nemaju hrabrosti da dođu i da se suoče, to je jasan pokazatelj. Ali mislim da će se samo njima olupati o glavu. Primamo neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Pozdravljam vas i vašu gošću. Teo sam da pitam povodom ove što kaže da je napadnuta u Lučani. Dobro. Žena. Ima li ona kako lekarsko uverenje? Ja sam gledao juče nju i ona kaže kako je neki muškarac udario pesticom u glavu, a nigde nikako goži. Dobro. Kako je moguće da jedan čovjek udari ženu pesticom, a da nema nikako žika? A teo sam da pitam vašu gošću, da li ima kako gostova, ja sam gledao skupštinu gde Martinović kaže da je opozicija stvorila pakt protiv Srbije. Dobro. Da li ima kako gostova da se taj čovjek tuži? To je strašno. To je strašno, ja ništa strašnije čuo nisam u skupštinu. Dobro, hvala što ste javili. Eto, samo toliko prijatno. Hvala. Zahvaljujem na pitanju. Nažalost, nema osnova zbog toga što su narodni poslanici zaštićeni imunitetom i sve ono što izgovore u Narodnoj skupštini ne može im se staviti na teret. Nažalost, to se zloupotrebljava često. Ne samo to što je Martinović rekao. Pa nama je prekjuče takođe poslanik iz vlasti rekao da je šteta što nas ne pojede mrak. Da li možete nešto strašnije da zamislite? Dakle, nas prosto treba da pojede mrak, da bi oni mogli da vršljaju kako hoće. Iskoristili su naš poziv na bunt, naš poziv na građanski, miran, nenasilan protest, da kažu, evo sad u vreme kad je na Kosovo ovakva kriza, vi pomažete Šiptarima da ostvare svoju državu. Niko ne kaže kako smo došli uopšte u ovu poziciju, tim puzajućim priznavanjem Kosova i Metohije. Niko ne kaže da su Dačić i Vučić potpisali taj briselski sporazum. Meni je mnogo žao što nema tih svedočenja 2013. u aprilu. Dveri su dve noći i tri dana kampovale na Trgu Republike. Imali smo šatore, imali smo kuhinju za kafu i čaj. Sve vreme smo bili tu da ih sprečimo da potpišu briselski sporazum. To je zaista i odloženo za nekih nedelju dana, ali mi smo im i tada rekli znamo šta radite. To je rezultiralo parafiranjem, da kažem, tog briselskog sporazuma. Sve smo im dali i te prelaze carinske i telefonski broj, sve. I sad vi opoziciju optužujete da sarađuje sa Šiptarima. To je jako opasno i, mislim, svim snagama ćemo mi to sprečiti. Evo, jednostavna stvar. Kažite javno da nemate nameru da potpišete pravno obavezujući sporazum, to još uvek ni od kog nismo čuli. Dobro. I zakažite vanrednu sednicu gde ćemo u Skupštini da raspravljamo o Kosovu i Metohiji. Tu oni padaju. Takođe padaju onda sve te priče. Nasilje nad ženom. Dobro, ko je taj čovek? Pa prva ću, svakako osuđujem nasilje u svakom slučaju. Posebno osuđujem nasilje nad ženama. Ali dajte da imamo nekog reda. Dajte da napokon se oslonimo na istinu i na činjenice. Ali čitava vladavina Aleksandra Vučića se zasniva na lažima. Podsjetit ću vas na slučaj Feketić, kad je video da je to prošlo. Taj dečak kojeg je on nosao tamo po snegu, ja nemam dokaze, ali čula sam da je sa Julinog brda, ne znam kakve su vaše informacije, mali glumac. Kad je to prošlo, to ga je ohrabrilo da nastavi da laže. Ja se bojim da će njemu na kraju da presude samo izneverena obećanja, izneverena očekivanja, ali to će i biti pravedno. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje.
Ja samo da se obratim, prvo da ne zaboravim ovo da kažem, za mene je Boško Obradović narodni heroj u miru. I onda je doneo i tenk u mesto kamena. Nemojte misliti u dobroj govorim, saslušajte me pa ćete razumeti. Ne bi isterao nepravdu u našoj državi koja je stvorena. Sistem je poremećen. Majka koja je neki dan isto kao ja penzionerka rekla da joj se ne sviđa faca Borka Stefanovića i da treba da je krvava glava, za mene je tolika uvreda. Ja nisam nikad za DS glasala. Čak sam i glasala za ovu stranku davno, davno, ogorčena sam i razočarana. On pljuje svaki dan u najvisokom, kad je sa, u spoljnoj politici i najbitnijim, kad rešava probleme Srbije i države, on pljuje po ovaj, opoziciji. Pa kad je opozicija taka, pa dajte ih krivično goni, daj ih u zatvor. I još jedno hoću da kažem, pošto sam penzionerka, 3-4 kolena koji su pljačkali državu imaju velike penzije, oni se najviše bune. Nas koji smo školovani radimo sa 20-30.000 platu, imamo penziju 20-30.000, kako se i taj prethodni, 50% se slažem, ne umedi malo šire od sebe. On ima sve privilegije u državi, imao je dok je radio, nije krvavo zaradio hleb kao ja. To mogu dokazati na hiljadu načina. Dobro, to je već priča za prethodnog gosta. Boška Obradovića i ima veliku molitve za njega narod koji je voli ovu državu i koji je stvarno patriota i voli decu i porodicu. Hvala, oprostite ako sam žurim, ne mogu da vam iskažem. Sve ste stigli da kažete. Jeste. Deo priče odnosio se na mog prethodnog gosta koji je pričao o penzijama. Deo priče je u vezi sa pohvalama na račun gospodina Boška Obradovića. Evo, žena jedna koja podržava gospodina Obradovića. Sad ste me podsjetili na jednu situaciju kad smo bili u Majdanpeku, tačnije u Donjem Milanovcu, i došle su žene penzionerke iz Niša, to je bio čitav autobus, pa su nas srele i kažu, pa ja ne mogu da verujem da ovaj gospodin ovako fini može da tuče žene. Tako da, ko ga upozna lično i ko ima direktan susret sa Dverima ili kad Dveri dobiju mogućnost da se predstave u medijima, onda to već nije problem. A to što smo i mi jedan od osnivača Saveza za Srbiju, samo pokazuje stepen odgovornosti, jer naravno da se mi ne slažemo sa mnogim stavovima Borka Stefanovića, ali sada nam kuća gori, mi moramo da je gasimo i kad napravimo neki minimalni red u državi, onda ćemo se mi kasnije dogovarati oko onih stvari daljeg nekog razvoja države u kojima se ne slaže. Evo, već kada koristimo metaforu, jako je važno da temelj ne ostane isti. Tako je, tako je. Jer imali smo primere u prošlosti da temelj... Temelj je dobar, temelj je narod. Naš narod je napaćen, trpeljiv. To je meni bilo najstrašnije, što Vučić zloupotrebljava dobrotu svog naroda. To su generacije, penzioneri su generacije koje su učestvovale na omladinskim radnim akcijama, koje su zdušno gradile Novi Beograd i svuda po staroj Jugoslaviji. Oni vole da se odriču jer imaju osjećaj da to čine za svoju decu. E to je on zloupotrebio i to je ono što mene najviše ljuti. Jer on to nije vratio njihovoj unučadi, nego za sebe i svoju porodicu. I one koji ga tu drže na vlasti, poput njegovog brata Nikola Petrovića, ovog Glišića iz Uba i tako. Dobro. Juče sam gledala jedan prilog u kom se najstrašnije osudio jedan potez, tačnije tweet gospodina Sergeja Trifunovića, koji je predsjednicu Skupštine Maju Gojković nazvao pogrdnim imenom, citirat ću ga, napisao je Fuda je Fuksa, i sa tim u vezi oglasili su se i Goran Vesić i marketinški stručnjaci i politički analitičari koji kažu da im je jako čudno što žene iz opozicije nisu odreagovale da zaštite ženu od takvih uvreda i da treba da se zapitaju kako bi bilo da se neko njihovoj majci i sestri obraća na taj način. Kada to gledate tako, evo sada kada sam ja to izgovorila, Marija, biste se nasmijali, zašto? Pa to nisu podržale, hoću reći, to nisu osudile ni njene koleginice iz vlasti. Dobro.
Znate šta, nažalost, žene, ne samo u politici, već uopšte u javnom životu svakodnevno trpe razno razne uvrede. Dobro. I mudra žena će to jednostavno prećutati, ignorisati. Dobro. To što ja čujem od majinih kolega u samoj sali plenumskoj, to što čujem od Marijana Rističevića, od onih koji sede oko Maje Gojković, pa i ona sama mi je govorila da sam budala, da sam kreten, dok sam stajala ispred nje protestujući. Da. I ona sama me besno gurala iz svog kabineta da bi posle dva dana pokazala da imam odricu. Ona je neomiljena i u sopstvenim redovima. Mislim da je zato niko nije podržao. Ja tvrdim, pa niko nije podržao... Zato što niko neće da se prlja u tome. Ona je, da kažem, upala svesno u zamku, ona traži pažnju, traži zaštitu. Ona bi od mene prve dobila zaštitu samo kad bi pristala da budemo iskreni. Da budemo iskreni, da ne podmećemo jedni drugima, a ovako ja kad čujem od nje da u Skupštini, na drugom programu RTS-a, koji gledaju i moja deca, pročita ne samo Fuksa, nego mnogo strašnije izraze, ona je, po mom mišljenju, u tom slučaju jedan čisti egzibicionista, poput Marijana Rističevića, to je jedno isto društvance koje tako pravi atmosferu, podgreva taj najružniji deo. Zbog toga narodni poslanici bivaju neomiljeni u društvu. Zbog takvih primera. I onda, u tom slučaju, ja mogu samo da se sklonim korak nazad, da ne bih i ja bila isprljana nepravedno. Pošto mi to svakako svakodnevno priređuje. I ta Maja Gojković, i taj njen saborac i drugar Marijan Rističević, kažem, sve je to isto, sve je to isti nivo. I Martinović, i Orlić, oni prave cirkus od Narodne skupštine. To ne zaslužuju ni građani Srbije, niti... Evo, da pitamo glasače Maje Gojko, odnosno Srpske napredne stranke, šta oni misle o svemu tome. Da li je bilo pametnije da Maja Gojković prosto se izdigne iznad svega i ignoriše te ružne reči? Dobro, ona je rekla da ga neće tužiti, ali svakako nije, prosto ne stoji da se bilo ko naziva takvim pogrdnim imenom. To je ružno, ali ne trebamo se čuditi kad neko prosto svojim ponašanjem dovede do toga da izaziva, da privlači na sebe, ne znam, sve najružnije. I dalje nije lepo, jako je ružno bilo koga, opet kažem, ne samo žene, ali ja kao žena ću uvek osuditi pre svega bilo, jer to je verbalno nasilje, to što je Sergej Trifunović uradio, to je verbalno nasilje, ali kažem vam, ja lično čekam da mi one daju primer i kako se kolegijalno ponašati i kako jednostavno, pa šta sam ja sve izignorisala od njih, ali meni je to ružno ispod časti, ja ne želim to uopšte ni da izgovaram. Šta sam mogla da čujem sa te strane gde sede poslanici Srpske napredne stranke, a oni dobro znaju. Jednostavno se izdignete, držite svoj nivo. Jasno. Imamo neko na telefonske vezi, dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, samo molit ću kolegi iz režije malo glasnije da bismo vas čuli bolje. Jel me čujete sada? Čujemo vas, izvolite. Evo, ja sam htjela da pitam gospođu iz Deri. Prvo me interesuje, ovako, prošle godine, ja mislim da je ona upoznata na forumu u Davosu, prisustvovala je sesiji Ana Brnabić, izabrana kao transrodna osoba, osoba globalističkih struktura koja je dovedena kao deo agende te. Radilo se o migrantima. To je bilo prošle godine, otprilike u ovo vreme. Znači, Ana Brnabić. E sad, ove godine se, znači, i ona je tu čak bila glavna, ja mislim da je ona bila šefica te sesije. Ovdje se sve u Srbiji se događa, odnosno proizvodi se metod svršenog čina. Znači, oni prvo naprave problem da bi opstali na vlasti, a onda pomoću medija ga ublažavaju, izbjegavaju da pričaju o tome. Sada se sutra ili preko sutra, vi to znate, u Marakešu održava o migracijama. Održava se potpisivanje dokumenta Ujedinjenih nacijama
gde bi se, slušajte ovo, Marakeška deklaracija, gde se migranti tretiraju kao, ne tretiraju se kao društveni problem, već se tretiraju kao temeljno ljudsko pravo. Znači, njihovo naseljavanje je temeljno ljudsko pravo. Mnogo je bilo na hrvatskoj televiziji, na bosanskoj, na televizijama u Srbiji se izbegava. E sad, postoji i Austrija, Mađarska, Australija, Amerika, Hrvatska, Slovenija, Češka, Slovačka. Mnoge zemlje su odstupile od toga, neće potpisati. Zašto niste postavili pitanje Marakeške deklaracije u Skupštini i zbog čega bi mi, da bi Vučića tapšali po ramenu, a sve to radi u nekorist ove države, zbog čega bi to Srbija prihvatila, dobro, tu Marakešku deklaraciju? Dobro, hvala što ste sjavili. Mogu drugo pitanje? Hajde drugo, ali malo kraće neka bude, molim vas. Evo ja ću kratko, samo čas. Gospođo, Marija, ja sam bila neki dan u SUP-u u Novom Sadu i došao je jedan Rom koji ne zna romski jezik sa potvrdom komesarijata za izbeglice, gde mu se odobrava u ime komesarijata, a to je po nalogu države politike, da dobija, nije odavde, znači doseljavaju masovno Rome. To je bio problem, da nam ne pričam, dok nije žena shvatila šta hoće, on je doveo dva Roma svedoka koji ne znaju srpski i tako dalje. Znači, masovno se, šta je problem da ja kažem i zašto bi ja izdržavala Rome Mačke koje Vučić upisuje u knjige matične? Ja nemam ništa protiv ovih Roma da se sklone ispod mostova, da im se da prikladan život, ali zašto bi Srbija upisivala Rome, davala im državljanstvo, ličnu kartu, koji nisu i nemaju veze sa Srbijom? Dobro. I još samo nešto da vas pitam. Ajde, da li ste vi... Da li znate da je 2012. kada su došli ova ološ, oni su ne samo potpisali briselski sporazum, nego ih je Šoder hvalio, a ja sam čitala na UHCR-u, oni su poboljšali, to su žuti uradili Tadić, međutim... Da, nemamo više vremena. Hvala vam što ste se uključili. Evo, ja ću vam preporučiti da pogledate gostovanje gospodina Dejana Lučića, koji je nedavno bio na YouTube-u, imate čitavu emisiju, koji je baš pričao o toj tematici. Tako da, eto, pogledajte i to gostovanje. Da, Srpski pokret Dveri se snažno protivi doseljavanju migranata. Na kraju krajeva jasno je da ni oni ne žele ovdje da žive. Oni žele da idu u zapadnu Evropu i ja sam za to da im se pomogne, da budu ovdje privremeno i da se lepo nasele tamo gde oni žele. Što se tiče ove izdajničke politike trenutnog režima, zna se dobro da je Vučić prihvatio, Bog sam i zna šta sve ne, da je premijerka postavljena tu da sprovodi njegove naloge. Sve je to strašno i sramotno. Marakeška konvencija ili kako god nazovu taj dokument je samo jedan u nizu. Mi smo potpisali sa Evropskom unijom dogovor o readmisiji, dakle morat ćemo da primimo sve one koji su ikada boravili na ovom terenu. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović je meni odgovorio, zvanično, pokazujem taj dokument sve vreme, 617.000 osoba je izrazilo želju da će ovdje zatražiti azil. A kad mu ja to, kad ga pitam o tome u Skupštini, on uvek onako vrlo perfidno okrene na decu. Sramno je. On uvek kaže, vama smetaju deca, smeta on da pomognemo malo i deci. To je bezobrazno već. I, nažalost, bojim se da ćemo morati mnogo energičnije protiv toga da se borimo. Vučić je obećao da Srbija neće biti parking za migrante, ali ja kao član odbora za ljudska prava skupštinskog, koji evo već mesecima nema svog predsjednika, i to vidim kao jedan od načina da se istina prava sakrije od građana Srbije. I što se mene tiče, zaštita prava građana Srbije. Imamo li mi koji živimo u Srbiji neka ljudska prava? Dakle, prvo zaštita elementarnih ljudskih prava u Srbiji, građana Srbije, pa onda ostalih. A nama se sad, svedoci ste svi, malo se širimo, ali ne mogu da ne spomenem mini hidroelektrane gde se nama uskraćuje osnovno ljudsko pravo na pijaću vodu. I na vodu uopšte, gde Nikola Petrović, ne znam da li ste to videli, 20 kilometara rečnog toka stavi u cevi, prosto uzme reku. Mislim, deluje nemoguće, ali eto i to su uspeli da urade. Dobro, imamo nekoga na vezi, dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan.
puno pozdrava ovde gore sa Karaburme. Ja da sam čekala da dođe neko, mada mi je žao što Dejana Lučića nisam gledala, ali nema veze. Dobro. Doćem ponovo. Da li postoji mogućnost, pitam, da ne bi zauzimala vreme, pitam gospođu, pošto znamo da je Vuk Jeremić bio u Ujedinjenim nacijama, da je mnogo toga učinio, jer ovo je takav haos koji, ja mislim, ovde među nama, narod to ne može da uradi, jedino da izlazi na ulice kao Francuzi za benzin, i oni su bili uporni i uspeli su. Ja sam prisustvovala jednom takvom događaju pre 20 i kusur godina, ali mi nismo taj narod. Da li postoji mogućnost, pošto Vuk Jeremić, ja vrlo dobro, mislim, solidno u stvari znam, da ima dosta veza, vrlo je poštovan od svih država. Da li postoji mogućnost, da li u Vašingtonu, da li u Rusiji, jer nama, verujte... Mogućnost za šta? Samo mi recite. Mogućnost da potraži pomoć. Da potraži pomoć, jer je ovde nemoguće raditi u Skupštini. Ako u jednom glavnom telu vi nemate mogućnost da razgovarate fair play, što bi rekli Englezi, znači da se postavi pitanje, da se odgovori, da se ne donose amandmani u budžetu. Jasno, jasno. U budžetu i tako dalje. Da li postoji mogućnost da razgovara s nekim, da neko dođe, nažalost, ali mora tako, sa strane i da ovaj haos jedno po jedno da se rešava. Dobro. Hvala, hvala što ste se javili. Ja sam potpuno uverena da gospodin Jeremić to sve vreme i čini. Evo i sama sam pre nedelju dana bila u Briselu, zahvaljujući jednom poslaniku u Evropskom parlamentu, gospodinu Kohličeku iz Češke, mi smo dobili mogućnost da u sali, u samom sedištu Evropske unije, održimo konferenciju pod nazivom Kosovo i Metohija, Evropski slučaj nasilne secesije. Tu je bio prisutan i gospodin Žako Gar, komandant francuskih snaga KFOR-a 99. i par godina kasnije, koji je napisao i knjigu Evropa je umrla u Prištini. Mi smo o tome pričali, ali u medijima u Srbiji vi o tome niste mogli da pročitate. Dakle, nažalost, Aleksandar Vučić je očigledno preuzeo na sebe obavezu da finišira definitivno odvajanje Kosova i Metohije od Srbije, tako da u redu razgovaramo mi, razgovara Vuk Jeremić, ali isto tako razgovaraju i šiptarski lobisti koji su nažalost ispali mnogo sposobniji od naše diplomatije i tu najviše krivim Ivicu Dačića, pa ne možete vi da vrckate za 100 evra ispred turskog diplomate. Imate valjda u redu neke države povlače svoje priznanje Kosova. Ali imamo Španiju koja nikada nije ni priznala Kosovo i Metohiju, nije priznala Kosovo kao nezavisnu državu, a on nema sagovornika u Srbiji, u zvaničnicima. Sramota. Tako da, sigurno je da nećemo odustati. Ono što nas štiti, to je jedan tanak končić, valjda, je rezolucija 1244 koja štiti teritorijalni integritet Srbije na Kosovu i Metohiji i mi od toga nećemo odustati. Ono što je najvažnije je da vratimo rešavanje pitanja Kosova i Metohije u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Nisam sigurna da li čak i Aleksandar Vučić sam sebi veruje i uopšte zna šta sad može da učini, jer on je verovao da će moći da promeni svest po receptu Angele Merkel na našem narodu, ali mislim da se malo preračunao. A mi ćemo sigurno svoje diplomatske aktivnosti nastaviti. Tu najviše računamo na Rusiju i Kinu, razume se, ali i na druge države u svetu. Jer ima i u Francuskoj, i u Danskoj, i u Holandiji, ako hoćete, ima mnogo političara koji znaju pravu istinu i žele da pomognu Srbima na Kosovu. I u Nemačkoj, u Bundestagu. Dobro. Dobro jutro. Dobro jutro, znači. Ja veliki pozdrav za kao voditelja. Ja bih vas jako slabo čujemo. Ja vam veliki pozdrav za vas, voditelja. Dobro, hvala. I za gost, veliki. Dobro, hvala. Evo bih da sam gost
a ovaj Vučić je trebao da postoji kazne, izgledu kao sa kopni prvi. Ne čujem. Ne čujemo, ja vas molim da nas pozovete ponovo, ali izgleda da postoji neki problem u komunikaciji između nas i vas, pa eto, budete uporni, pokušajte ponovo, zaista ne čuje se, a želili bismo da ispoštujemo svakog gledalca i ne možemo da odgovaramo na pamet. Iako često se i to dešava, da se daju neki odgovore na pitanja na pamet i... Mislite po šemi ako me pitate. Tako je. Razne možete vi, Marija, jedno ako me pitate, a da vas ne pitam. Ako me pitate gde ću biti u subotu popodne, pitam vas, evo. U 18 sati ću biti na platovu ispred Filozofskog fakulteta. U subotu, 8. decembra u 18 sati zakazan je svenarodni protest, protest građana protiv ovog režima i protiv svih represalija koje su uveli. Da li će našim građanima biti osnovni razlog cena goriva, penzije, plate, mediji koji su nedostupni, koji šire Vučićeve laži, šta god, nađite neki svoj lični razlog. Obucite prsluk ili ne morate, bilo koje boje, ja ću verovatno doći u prsluku Dveri koji je crvene boje. Dakle, mi ne pozivamo na nasilje. To što se iz drugih država preliva kod nas kao simbol otpora je jedna stvar, a to što režim pokušava i putem ovih žena koje oni zloupotrebljavaju i putem vesti o Bošku Obradoviću da oblačenjem tog prsluka on zapravo poziva na nasilje, što nije istina. Ništa, sve to njima pada u vodu, da se mi u subotu u 6 sati sastanemo na tom platou i da mu poručimo da ovako više ne može, da Kosovo i Metohija ostaju u sastavu Srbije, a on ono što je obećao i svoje laži koje sipa građanima, evo, od 2012. onako baš ubrzano, neka se sam snađe kako će sa tim da izađe na kraj. Dobro, da čujemo šta kažu gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Pozdrav iz Valjeva za dve dobre dame, a imam jedno pitanje da budem racionalna za poslanicu. Izvolite. U stvari jednu molbu. Kažite. Molim vas da postavi ona pitanje, jer je to se radilo o izvlačenju novca iz budžeta. Štampane su takozvane penzionerske kartice nikom potrebne. Znate, tu stoji ime i prezime i da su penzioner, s time nemaš ništa. Ali je to bio način da se izvuče novac iz budžeta. Pa da postavi pitanje ko je i koliko je stalo i koji je to Vučić tajkun to uradio, da bi on pokupio u bazu podataka na sve penzionere i poslao jedno sramno pismo svima, odakle njemu pravo da nama piše. Vidim da je gospodin Šavić preduzeo neke mere. Ja imam mnogo toga da kažem, ali da budem racionalna. Pozdrav njoj, pozdrav Bošku, pozdrav cijeloj opoziciji, držite se i ja zovem iz Valjeva, molim vas kad ćete doći u Valjevo, Valjevo je mrtav grad. Dobro. Kažu da sve promjene kreću iz zapadne Srbije. Tako je, zapadna Srbija je tradicionalno opoziciona, prosto jedna kontrola vlasti. Pozdrav za Valjevo. Ja sam bila pre godinu dana otprilike tamo kad smo predali na usvajanje porodičnu deklaraciju u gradu Valjevu, koja naravno nije usvojena. Volim da dolazim u Valjevo, bili smo i na koncertu Legendi, jako smo se lepo i družili sa našim Valjevčanima. Također imamo odličnu saradnju sa gospođom Lepom, koja je prosto organizator odličnih aktivnosti veznih za decu sa posebnim potrebama. Mi smo postali prijatelji i ostali smo u kontaktu, tako da ću sasvim sigurno dolaziti u Valjevo. Postavit ću sasvim sigurno pitanje ko je naložio štampanje kartica, zašto je zloupotrebljena pošta, zašto je pismo predsjednika Srbije upakovano u koverat na kojem je znak Srpske napredne stranke. Dakle, oni uspevaju da u samo jednom potezu toliko ljudskih prava krše i toliko vređaju ljudsko dostojanstvo da je to prosto već neverovatno. A inače sam postavila pitanje na koje mi još uvek niko nije, zapravo odgovorili su, sećam se. Dakle, postavila sam pitanje da li će i kada biti vraćen iznos koji je otet penzionerima od 2014. do 2018.
i onima koji su umeđu vremenu preminuli, da li će njihove porodice dobiti to. Dobila sam odgovor da to pitanje nije ni uzimano u razmatranje. Dakle, hvala vam, dragi penzioneri, što sam vas opljačkao, a vi ste ćutali. Tako otprilike to izgleda. I želim da sada još napomenem da je gospođa Vesna Rakonjac, koja je tada uložila amandman 2014. Amandman, zakon je predviđao da krajem 2017, znači sa završetkom te godine, prestaje i uzimanje novca penzionerima. Onda je ona uložila amandman kojim se briše ta vremenska odrednica, jer za Boga država će se konsolidovati mnogo ranije, pa je navodno omogućila da ta mera prestane i ranije. Ja sam uramila taj njen amandman, jer ona je bila predsjednik odbora, zamislite, za rad, socijalna pitanja, smanjenje siromaštva i tako dalje. Uramila sam da joj predam taj dokument. Međutim, ona je umeđu vremenu već nagrađena za taj svoj potez i sada je direktor neke javne institucije. Pa lepo. Tako da u fioci čuvam taj dokument kad je susretnem da joj predam. Dobro. Evo, pomenuli smo tačnije, priču smo počeli pričom o Lučanima, znamo da tamo predstoje lokalni izbori, nekako je sve u ovom trenutku usmereno ka Lučanima. Sada ja bih voljela da se priča o Lučanima nastavi i nakon izbora, a ne samo sada. Naš slogan pod kojim delujemo, i moj lični, jeste borba neprestana. Jer čak i kad postignete određene ciljeve, vi morate da čuvate te tekovine i da nastavite dalje. I uvek može bolje. Međutim, mi smo sad prinuđeni da se borimo za elementarna ljudska prava, elementarno poštovanje dostojanstva. Svi ćemo biti u Lučanima na taj dan kad se bude glasalo, da svim silama sprečimo bilo kakve zloupotrebe. Mislim, njih će biti, ima ih već sada. Šta će vozilo hitne pomoći iz Kovina u Lučanima? Ne znam. Da ne pričamo o paketima raznoraznim koji se tamo dele. Eto, samo molim sve žene da ne dozvole da budu zloupotrebljene od strane Srpske napredne stranke, da ne učestvuju u prevarama na meštaljkama, da poštuju sopstveno dostojanstvo. Pozivam i gospođu Maju Gojković da prosto ignoriše sve te prostakluke i da ona svojim primjerom, svojim ponašanjem prosto da primjer kako želi da se mi ponašamo. Jer ne može ona da gazi bez duše, bezdušno i svirepo da gazi svoje kolege i sve redom i svoje saradnike. Pa svi smo vidjeli kako se ponašala prema Svetislavi Bulajić pred kamerama, a zamislite mimo kamera šta im radi. I meni je vrlo drago što koleginice iz njenog kabineta znaju istinu. One su same vidjela kako me žena gurala besomučno. Da je posle dva dana pokazala modricu, pritom u lekarskom izveštaju na srpskom piše nadlaktica, na latinskom podlaktica. Ja ne znam je li to podsvest tog lekara ipak proradila, vidjet će. Da, ali hoćete da kažete da vas ne čudi što je koleginice nisu podržale? Ne čudi me uopšte. Dobro, a onda traže od opozicije da opozicija podrži. Evo, kad je podrži jedna Marija Obradović, Ljiljana Malušić, Milanka... Mislite da one ne sarađuju dobro međusobno ovako? Pa ne bi sad da prejudiciram, ali činjenica je da se nisu javile. Tačno. Dobro, ali smo juče imali tekako jedan dobar deo u vestima posvećen ovoj temi. I ponovit ću, ne podržavamo da se bilo koja žena naziva bilo kojim ružnim imenom, ali to treba da važi za sve žene, a ne samo za one koje su u Srpskoj naprednoj stranci. Nekako, evo, uvek ove poslednje minute koristimo za poruku građanima koji vape ili možda neki ne vape za promenama, ušuškani su ovako u ovom nekom vremenu, zlatnom dobu, ironično sam naravno. Šta biste... Aha, imamo uključenje. Ajde, hoću da ispoštujemo gledalce. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa ćemo onda poruku građanima. Još jednom da vidimo da li imamo nekoga na telefonskoj vezi. Ja ću biti strpljiva. Jel imamo, kolega? Nemamo. Dobro. Pozdrav u svakom slučaju za sve one sa kojima nismo mogli da se čujemo. Šta biste poručili svima onima koji se u ovom trenutku plaše,
onima koji kažu neće se ova vlast promeniti narednih 10-15 godina i onima koji kažu svi su oni isti? Ja nisam ista. Verujte mi, nisam ista i nije mi sve jedno kako žive ljudi oko mene. Meni lično je dobro, imam fakultet, uvek sam nekako zarađivala u skladu sa svojim obrazovanjem i radnim iskustvom i živim solidno. Živim solidno. Ali mislim na svoju decu, mislim na svoje okruženje, ne može mi biti dobro ako nije dobro ljudima oko mene, gledam u budućnost, gledam malo dalje. Verujte sebi, svojim očima, pogledajte svoje okruženje, ima nas više, nemojte da dopustimo da nas lažu gori od nas, da nas zloupotrebljavaju i ponižavaju. Vidimo se za početak u subotu u 6 sati na platovu ispred Filozofskog u Beogradu. I to da napomenemo samo sa tim u vezi da nije važno kojeg političkog opredeljenja. Nije važno. Dakle, ovo je protest građana. Dobro. Koji podržavaju iz političke strukture iz opozicije, Dveri, svi osnivači Saveza za Srbiju, a ja verujem i sva ostala opozicija koja ovog trenutka nije u Savezu, ali sasvim sigurna sam da će u budućnosti uvidjeti da nam je jedini način da se svi zajedno suprotstavimo ovom zlu. Dobro, ovo je protest protiv nasilja, je li tako? Protest, neka svako od građana izabere ono što je njemu najteže. Dakle, nažalost, imamo mnogo razloga za protest. Protest protiv nasilja režima nad ostalima, protiv rasta cena, protiv ovako kukavičkog izglasavanja budžeta. Videli ste da o budžetu, evo danas će možda biti malo prilike, kada dođu na red amandmani o budžetu, ali sa druge strane planski su napravili da istekne vreme, pa nećemo mnogo ni moći da raspravljamo o tome, a nažalost, opet kažem, vidjet ćete u januaru, februaru koliko će se država zaduživati i kako se u stvari budžet puni. A o tome koliko je pravedno raspoređen, također će tek, sve strukture će tek osjetiti na svoje koži. Niste mi rekli šta želite da kažete onima koji misle da se vlast neće promeniti narednih 10-15 godina? Ako oni tako misle, onda i neće. Ja ne mislim tako i pozivam ih da podrže barem one koji žele da nešto učine, da se to promeni. Mislim da zaslužujemo podršku. Ako im je sve jedno zbog njih samih, sigurna sam da imaju u svom okruženju neke osobe koje su im drage, kojima treba dati podršku i dati šansu. A šansu u ovom režimu nema niko od nas. Pa dajte onda, podržite nas koji imamo energije i vere da možemo nešto da promenimo. Ja sam sigurna da možemo i da ćemo promeniti. Sad, uz njihovu pomoć, to će se dogoditi mnogo pre nego ako ostanemo u tome usamljeni. Da, iako neki žele da predstave kako je Srbija uspavana i kako je narod uspavan zapravo, pa, mnogi sve su, i da jeste, budi se polako. Mnogi su podcenili kroz istoriju srpski narod. Ja opet kažem, ovi koji se pozivaju na to da istoriju treba ostaviti iza nas, mislim, istorija je svakako iza nas, ali iz nje smo mnogo naučili. I svi koji su podcenjivali srpski narod nisu dobro prošli. Ja u svoj narod verujem i zato i jesam tu gde sam, da se borim za svoj narod. Lepo, Marija, hvala vam. I nisam sama. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Eto, uputili ste poziv na protest još jednom subota 18 časova, plato ispred... Da, 8. decembar u 18 časova. Vam mnogo hvala na izdvojenom vremenu. A poštovani gledalci, ja ću iskoristiti ovu priliku da vas pozovem da i sutra budete uz program naše Balkan televizije. Od 10 časova gost će biti gospodin Dragan Đilas, jedan od osnivača Saveza za Srbiju, o gorućim temama, o svim istinama i neistinama u prethodnom periodu govorit će upravo on, gospodin Dragan Đilas, odmah nakon njega je gospodin Miroslav Aleksić ispred Narodne stranke, on je prvi potpredsednik Narodne stranke, tako da ja se nadam da ćete i sutra dobiti odgovore na mnoga pitanja. Ja vas pozivam da sutra budete sa nama od 10 časova. Hvala vam na pažnji i doviđenju.